poštovani gledalci SOS kanala, 8. juni 2020. godine, pa eto moramo da kažemo, nalazimo se u Novim Banovcima u jednom fenomenalnom ambijentu ribljeg restorana Priča gospodina Savića i njegove porodice, a imam veliko zadovoljstvo dva dana pred polufinale Kupa Srbije da igraju večiti rivali Partizan i Crvena zvezda, da razgovaram sa starim prijateljem i velikim prijateljem naše televizije, to je Darko Tešović, legenda Partizana. Zašto kažemo legenda? Pa 325 prvenstvenih utakmica, 75 golova i 16 derbija, pa ko će drugi da bude verodostojniji da pričamo malo o fudbalu i o karijeri Darka Tešovića, koja je posle uspešne igračke karijere krenula uspešno što se tiče i trenerske. Darko, hvala ti što si pristao na ovaj razgovor. Zajedno smo ovde i sa Sretenom Nikolićem, našim prijateljem iz kompanije Infarm, to je čovjek sporta i čovjek koji je pre jedno 10, možda i malo više godina, trebao da bude predsjednik Partizana. Tada to nije bilo, ali ne znači da neće da bude. Evo, neki tvoj komentar, kako je to sve krenulo? Ti si sa 17 godina iz Nove Pazove krenuo put Topčiderskog brda. Prvo da pozdravim sve gledalce SOS kanala, ja sam sa vama od početka. Znači, kada ste se setili da treba da postoji jedan sportski kanal u Srbiji, tako da vrlo mi je drago što pričamo danas ovde i jedan neobavezan razgovor nije kliše kao što su svi ostali razgovori iz studio, pa onda ciljene teme, nego jednostavno pričat ćemo o svemu, ali ono što je meni zadovoljstvo, to je u jednom prijatnom ambijentu sa gospodinom Sretenom, sa kojim se poznajem dugo godina, i sa tobom, naravno, gde se poznajemo, da ne idemo u godine. Tako da u principu sve je to život, nije život samo sport, samo pobjede, samo izgubljene utakmice i to, nego jednostavno i ovako neki ambijent koji je van svih tih klišeja i vrlo mi je prijatno. A sada ono što ste me pitali za, pa to je davno bilo. Mi smo svi, ono što kaže, bivši fudbaleri igrali i hteli da napravimo nešto od sebe u svojim karijerama da bi se posle toga malo i hvalili, dičili i sve ostalo. Postoji ona narodna ko čita stare novine, međutim, vi kad nešto napravite u svojoj karijeri morate da spominjete i u nekom životu koji je ispred vas, tako da ja sam vrlo zadovoljan svojom karijerom i kad bi vam pričao svoje putešestvije, kako sam počinjao, ne bi imali dovoljno vremena, trajali bi stvarno dugo, ja ću to da skratim maksimalno. Ono jedino što mi je bilo drago i što sam uspeo, to je da sam od početka želeo da, kada sam počeo da idem sa svojim bratom u Partizan na treninga, to je neka moja deveta godina, da sam sve vreme želeo da postane protivac Partizana, da potpišem profesionalni ugovor. To je bila želja jedna koja ne može da se opiše i jednostavno ne mogu ni da je dočaram nikome. To je bilo u meni da ja nikada nisam prestajao to, neću da kažem sad sanjao sam taj san, nego jednostavno sam radio svaki dan, išao na treninge, igrao utakmice i da dođem do te 18. godine, potpišem profesionalni ugovor i uspeo sam u tome. Kasnije, preskočit ću mnogo stvari, kada sam ja postao trener u omladinskoj školi Partizana, tako sam učio svoju decu koju sam trenirao na isti princip i sve isto sam sprovodio jer sam video da je to dobro. Kada radite, uvek se to isplati. Kako ćete vi doći do tih nekih situacija, to će vam život nametnuti, ali morate da radite pošteno i morate da budete svesni da svaki pošten rad se isplati. Meni se isplatio i ja mogu s ponosom da kažem da sada 16-17 mojih klinaca za mene već živi od fudbala. Igraju drugu ligu Španije, drugu ligu Belgije, igraju srpski fudbal, super ligu, prvu ligu. Znači, pa ne bih rekao da su obezbedili egzistenciju, nego su ušli u fudbalske vode i da žive od fudbala, što je vrlo retko. 16-17 igrača iz jedne omladinske škole, jedne generacije, a to je generacija 98. Neću sad da nabrajam, nekog ću izostaviti, nije lepo, ali za tu decu će se tek čuti. Naravno, i sada kada smo pričali ovo da ipak ko ima dobru prošlost, on ima čemu da se nadaju u budućnosti, ja moram da upoznam naše gledalce da je naša televizija krenula sa radom 22. maja 1995. godine, a da je prvi stručni konsultant trebao da bude Darko Tešović, na jednom derbiju Beogradske zone grafičar igrao i on se odazvao, punog srca došao, ali mi smo imali malo tehničke probleme tada, međutim kasniji komentar je bio izvanredan i mi smo ipak uspeli da spasimo taj derbi susret Beogradske zonske lige. Darko, sad si pomenuo tu decu 98.
godine što su rođeni. Naravno, ja bih te sad vratio, možda preskačemo malo teme, ali i treba tako da bude ovaj razgovor je spontan sa prijateljima. Ti si te neke klince selektirao i doveo u Radnički iz Nove Pazove kad je on bio član treće lige. I nekako su sumnjivo, ja sam bio na svakoj utakmici, ljudi rekli pa to su mladi igrači, pa i onda si napravio rezultat koji je za, teško će se to ponoviti, da si bio visoko plasirana druga ili treća pozicija Srpske lige, ali ono što je važnije da su ta deca 10 puta uzastopce pobedili svoje protivnike i na konto Radničkog uknjižili 30 bodova. Evo mi je drago kad se setim tih imena i tih klinaca koji su igrali tada čaroban put. Pa moram ajde kažem da se vratim ja malo unazad, jer kada nešto pričate sada, mora da znate šta je to bilo u prošlosti i da li vi to možete da uradite. Ja dok sam bio klinac u omladinskoj školi Partizana i kada sam postao prvotimac, a to mora da kažem taj osjećaj kada je Momčilo Vukotić u Lučanima rekao Žući Miletiću, Goranu Jeftiću i meni da idemo za Beograd i da treba potpišem profesionalne ugovore, ja to ne mogu da vam opišem. Moj pokojni otac je bio vozač, vozio autobus, on nije vodio računa mnogo o tim stvarima, bilo je bitno da sam zdrav i da igram. Sada je to drugačija situacija. Međutim, ja sada iz ove perspektive i tada sam znao da ću biti trener u omladinskom fudbalu. Ja sam to tada želeo, znači kad završim karijeru ja sam znao da ću da budem trener i ja sam trener, za sebe mogu slobodno da kažem, ne mogu da kažem da imam mnogo takvih trenera, ali ja sam u trenerskom poslu svaku stepenicu dotakao. Išao sam postepeno, imao sam svoju školu fudbala, bio sam na mini-maxi kampovima, bio sam na kampovima u Sloveniji, škola fudbala koja je funkcionisala sa bratom u Novoj Pazovi 14 godina. To mora kažem, nažalost, to je funkcionisalo da smo morali da je zatvorimo iz jednog razloga što nije imao ko da radi. Možda malo to ljudima deluje čudno, ali nismo mogli da nađemo dva trenera koja su htjela da imaju, da žive od toga i da tu decu obučavaju. Morali smo da je zatvorimo iz nekog drugog razloga, ali nema veze. Tako da sam ja ušao, bio sam pomoćnik Vlade Milovića u Panioniusu, znači iskoračio sam iz omladinske škole Partizana u omladinski fudbal, opet na priču, volim da pričam i da spominjem imena ljudi koji su mi bitni, gde je jedan Volović Dragan koji radi u Partizanovoj školi kao volonter 40 i nešto godina, gde je Vlada Radmanović trener dugi niz godina. To su savjeti koji su meni bili bitni i rekli su nemoj dugo da ostaješ sa decom da radiš ako misliš da radiš sa seniorima. To je meni onako ostalo urezano u nekom sećanju i onda ja kad sam bio u Partizanu, ja sam izveo generaciju 9-8, 7,5 godina smo bili zajedno i ja sam se setio tih reči i rekao sam dosta sa omladinskim fudbalom. Idemo u seniore? Idemo u seniore i onda me Vlada Milović pozvao u Panionios, tamo sam ušao kao pomoćnik, ne kao prvi trener, kao pomoćnik da vidim kako to sve funkcioniše. Vlada je pre toga bio u Čukaričkom uspešan trener, bio u Omoniji uspešan trener i na kraju se pokazalo da je bio uspešan trener i u Panioniosu. Video sam kako to sve funkcioniše, video sam gde možete da zategnete, da kažemo ono narodske rečeno, sa igračima, sa starijim, sa domaćim igračima. Sve su to neke nijanse kome nekome to znači, nekome ne znači, ali u trenerskom poslu je to mnogo bitno. I kad smo se vratili u Srbiju, meni nije ništa drugo preostalo, ja sam imao A licencu, Vlade otišao u Zvezdu da prihvatim ponudu Nove Pazove, gde je Dragiša Stanković meni rekao ajde da radiš, sa A licencom mogu da počnem. E onda sam ja počeo da sprovodim te principe koje sam do tada već i slušao i naučio i onda smo napravili jednu malu onako pričicu za nas, koja se ispostavila da je stvarno jedna ozbiljna priča. Nismo imali podršku nekih drugih stvari, ali generalno mi smo napravili ono što sam ja hteo i uvek sam za mladost pre nekih, da kažem, iskustva mora da postoji, ali da kažem, starijih igrača koji su već u zalasku karijere, oni moraju da budu svesni da je to kraj. Teško jeste. Ja sam bio na kraju karijere pa sam odlučio da neću više da igram. Niko ne igra do veka fudbal, tako da uvek sam za mlađe igrače i tu treba istrpljenje za njih i treba hrabrost. Ja sam bio prvo hrabar što sam otišao u Novu Pazovu, to je treći rang takmičenja, Pazova koja je bila za dlaku i ostala treća ligaš, ali sam napravio priču sa Dragišom i krenuli smo. I sami su ti rekli 10 utakmica bez u drugom delu
bez poraza, čak ni nerešeno, nego smo sve pobeđivali kad su ta deca uhvatila ono što su učili kod mene u Partizanu i što su drugi učili u nekim drugim školama. I mi smo bili onako jedna ekipica, što bi rekli, Pazova za ponos, a oni su bili onako vrlo razigrani i razdragani što i treba, i mladi. I bili smo onako jedna ekipa. I bilo je teško u nebeležnicama onih menadžera koji su bili, ali ti si bio na klupi, nisi vidio te ljude. Oni su dolazili da gledaju Tomu Todorovića, Zdravkovića, Zlatovića i ove ostale. Mi smo bili s ove strane, vratila se publika u Novu Pazovu i očekivao se kambek u prvu ligu Srbije. Međutim, ti odlaziš u Kragujevac na poziv Sportski prijatelj. Pa moram i to da napomenem, super je to bilo, ja to nisam znao direktno, ali dolaze se do mene informacije da su Filip Markišić, Toma Todorović, Uroš Zlatović, Zdravković, svi su oni bili upisani tamo negde kod ljudi jer su stvarno igrali super i školovani. Znate kako, vi ako idete na fakultet, pa ne idete na fakultet samo da bi išli, idete da bi sutra to naplatili što ste učili, znači da dobijete dobro zaposlenje, tako i oni. Oni imaju ozbiljan pedigre fudbalski, završili su školu Partizana koja je na glasu, zvanično je bila druga škola u Evropi i to mora negde da se naplati. Ja sam im dao šansu i oni su pokazali da je to sve bilo kako treba. Sa druge strane, Pazova je dobila jedan impuls da vidi da uvek može u jedan dobar rad da se napravi nešto. Pazova je bila prvoligaš jedne godine, ispala je, ali se sad pojavila situacija da to može opet da se napravi uz mnogo bolju i konkretniju priču i sve ostalo. Međutim, nije baš sve to tako sjajno bajno u sportu, mnogo problema postoji. Ja sam trener koji je video da tu ne može da se napravi to što sam ja hteo i dobio sam ponudu između ostalih Radničkog iz Kragujevca, gde sam taj model preslikao i u Kragujevcu. Znači, doveo sam iz Nove Pazove 5-6 igrača, gde su malo ljudi u Kragujevcu bili skeptici da li će to moći, pa mladi su. Međutim, ljudi treba da imaju hrabrost, rekao sam, za mnoge stvari u životu. Nije samo, ja imam igrača 29 godina i bit će mi super. Ne mora da znači. Nekada kad date igrača sa 20 godina samopouzdanje, kada mu date neke stvari koje treba da dobije, onda će onda vam vrati. To je sigurno. I ja sam bez dileme taj model preslikao u Kragujevcu i to je počelo da se onako dešava kako treba da se dešava, što se pokazalo i na kraju da su oni od Inđije izgubili u kvalifikacijama za Ubaražu, za Super ligu, izgubili su na penale. To je ta ekipa koja je selektirana, da je jednostavno videlo se to taj pravi put. Međutim, ja sam dobio poziv Super lige kod Ivice Kralja Mačve i ja sam trener koji od maja meseca do septembra za 4 meseca došao iz trećeg ranga u Super ligu. I to je meni sve onako imponuje, prvo meni kao trener, jer sam kao trener, malo pre sam rekao, škola fudbala, pa sve, i došao na Super lige, što je u Srbiji vrh, nema dalje. E onda drugačiji zahtevi, drugačiji su principi, drugačiji igrači, međutim nijanse su u pitanju što se tiče same organizacije i tu sam se zadržao 10 meseci, to je neka druga priča i sve ostalo. Naravno, evo sada kada smo pričali ovde, falio je u tom trenutku da se pojavi Sreten Nikolić u Novoj Pazovi sa svojim organizatorskim i svim ostalim sposobnostima i da Teša i gospodin Stanković, koji je bio fenomenalan direktor kluba, i gospodin Mađarević, predsjednik mesne zajednice, krene se ka tom stvorenju cilja. Međutim, nije se to uspelo. E sada, Darko Tešović za Ljubitelje fudbala ima već spremen ugovor i to je gotovo. On od 1. jula, najvjerojatnije, ili 5. jula ide u Saudijsku Arabiju zajedno sa trofejnim trenerom Crvene zvezde Milojevićem, koji, eto, taj tandem se ne menja. Tu će biti i Kosanović u stručnom štabu i evo, Tešo, nekako čini se ta nagrada za sve to od te školice fudbala što si krenuo i taj put koji je prirodan dolazi nekako na evropsku scenu, dakle vi idete u jednu ozbiljnu zemlju gde mora da napravite iskorak i dobre rezultate, ne sumnjamo u to ni malo. Pa mora se opet malo, vraćamo se stanu nazad, ali to je tako u životu, mora se vraćati, imamo dovoljno godina da sad ne znamo šta nas čeka unapred, ali unazad znamo šta je bilo i bilo je mnogo lepih stvari. Ja kad sam bio u Atini sa Vladanom Milojevićem, mi smo pričali o nekim stvarima i o tim kada ga je Zvezda pozvala, kakva je situacija bila u Crvenoj zvezdi i Sreten je imao tu priliku i da budemo u Atini, bili smo i sedeli smo i vrlo dobro je video kakva je atmosfera u Atini i kakav je grad. Znači, jedna lepota, jedno uživanje, superligaški fudbal grčki. Nije morao Vlada Milović da se vraća u Srbiju, međutim, to je ta hrabrost o kojoj ja stalno pričam, igrač i trener, pogotovo trener mora da kaže ja ću to sad da uradim, ne zna šta ga čeka, ali će to da uradi. I Vladan je otišao u Zvezdu,
Mene su malo tu i malo zadirkivali, malo smo pričali o tim nekim stvarima, pošto ti sad ne ideš, to je profesionalizam. Međutim, ja ljude ne mogu da ubedim da sam ja sa 9 godina u Partizanu, a sad imam nepunih 50, ajde da kažemo 49. 40 godina sam ja u Partizanu, što u suštini, a što malo sa strane, ali sam 40 godina i ne može sada da jedan Tešović radi u Crvenoj zvezdi zbog plate i zbog neke atmosfere koja se pokazala posle da je vrhunska, da se možda neće nikad više ponoviti. Jednostavno, ja to sebi nisam ni želeo, ni hteo da dozvolim, a sa druge strane, te otrovne strelice nisu mogle da me pogode. I onda smo se mi šalili na taj način, pa kako, pa zašto, pa ja sam ostao bez posla, ali vrlo brzo sam došao u Pazovu, kao što smo pričali, i to je tako. E sad, kada sam ja otišao iz Mačve i Šapca, ja sam u roku od 10 dana dobio posao u Novom Pazaru. Znači, onda vam se vremenom pokazuje neke stvari, to što ste vi radili, ljudi vas cene neki način. Otvaraju se. Ne možete vi da očekujete to bez neke lažne skromnosti, bilo čega, ne možete vi da očekujete da vas svi vole. I kao igrača su me neki voleli, neki me nisu voleli, nekima sam se sviđao, nekima nisam. Znači, jednostavno nemojte da očekujete da vas neko voli i nemojte da bacite uopšte energiju na takve stvari. To je jednostavno tako. Ja sam otišao na Novi Pazar, gde su oni meni predočili da je Pazar jedna ekipa koja treba da uđe u Superligu. Meni je to bio izazov. Nema veze što se ja spuštam jedan rang niže. Superliga, pa idem u prvu ligu. Meni to nije bio nikakav problem i ja sam za 2 meseca, koliko sam se zadržao tamo, to je vrlo kratak period za jednog trenera, ali u splet okolnosti i svega ostalog nisam izdržao duže i vratio sam se i bio sam bez posla 3 meseca. Znači, u Beogradu svakodnevnica, prepodne kafa, novine i jednostavno mora čekati da se pojavi negde neki otkaz da bi možda vi bili kandidat. Strahovito je teško u Srbiji dobiti posao, pogotovo superligaški, i onda vi mora da se nadate. Ja nisam trener koji ide po utakmicama pa da ga vide na tribinama novinari, pa da ga vide pa da kažu je došao, je gledan. Ja nisam taj, a jednostavno prolazim na to, radim pošteno. Ako se neko seti da mu trebam, naći će me, a ako se ne seti, šta da radim, takav je život. Međutim, eto, desilo se da je vlada potpisao za Saudijsku Arabiju, poveo je sem vlade Jankovića ceo svoj staf i Nikola Leposavić koji su bili s njim u Crvenoj zvezdi, ceo staf je poveo u Arabiju i bilo je jedno mesto gde sam ja upao tu i sad se malo i šalimo na taj način da sam ja ušao malo da promešam, da nije sad sve da bude zvezda, malo da bude i nas ovako, da bi bilo uspeh. Nadamo se da će biti uspešno, evo Teša je onako u kratkim crtama otprilike to i rekao, a ja bi sada, pošto je Crvena zvezda novi stari šampion, Partizan u sredu, dakle za 2 dana igra se polufinale kupa, ti si čovjek koji si odigrao 16 derbija i ja bih te zamolio da možda u ovom prilikom se setiš, bio sam na jednom od derbija kada si bio i strelac i mnogo puta si davao golove, ja bih samo te zamolio da se setiš možda jedne utakmice koja je tebi onako ostala u sećanju, jer to su mečevi koji su igrani pred 50-70 hiljada ljudi i više, što neće se sada desiti, a moram ovom prilikom da kažem i najprijatnije iznenađenje Super Lige, debitant TSC koji je evo 2 kola pre kraja obezbedio učešće u Evropi i nekako je Jano Žemberi koji je i bio upravi Partizana izuzetno zadovoljan i ja znam da će tamo se na severu Bačke na novom stadionu kada krene 2021. igrati čarobne utakmice. Tešo, derbi, susret u sredu, ovaj razgovor emitujemo u četvrtak da vidim kako ćeš ipak biti prognozer i da se vratimo na jedan od tvojih najuspešnijih derbi. Ajde prvo malo TSC Janoša poznajem, isto je bio čovjek koji je gospodin, bio je u Partizanu, voli Partizan, ali ovo je sad neka druga dimenzija, on sada ima klub koji stvarno, ja sam vodio tada Kragujevac kada su oni bili dominantni i u prvoj Saveznoj ligi Srbije i mogu da kažem onako, nismo izgubili od njih, to je ta ekipa koja je selektirana tada i možda su još dodata 2-3 igrača. Tako da oni imaju jedan kontinuitet, a ja sam uvijek za tu priču, ono sve što ima kvalitet, to je i kontinuitet. Tako da oni su zajedno dugo godina, poznaju se u dušu, sa Zoltanom sam igrao fudbal u Partizanu, znam kakav je čovjek, a pokazuje i kakav je trener, tako da to ne treba, to je iznenađenje za ljude koji ne prate fudbal i koji kažu TSC šta je to. A za nas koji su u fudbalu to uopšte nije i ne treba da bude iznenađenje. A što se tiče ove druge stvari, pa to sa ponosom ističem i neću sada kažem ja sam taj, nego jednostavno malo je ljudi koji mogu da se pohvale tom nekom prošlošću. Ja sam 16 derbija odigrao,
što sam ulazio, što sam počinjao. Imao sam tu sreću da sam i rešavao derbije, što mnogi igraju u velikim klubovima i dali bi mnogo toga da igraju bar jedan derbi, ne desi im se u karijeri. Ja ono, sad skačem s teme na temu, ali ono što kaže, takav je i razgovor, takva je atmosfera. Ja nikada nisam bio reprezentativac i ja vrlo retko ćete mene čuti i videti da ja komentarišem reprezentaciju, jer ja nisam bio reprezentativac. Ja ne mogu da osetim tu atmosferu u samoj svlačionici, okolo, šta ti reprezentativci pričaju, jedan iz Nemačke, jedan iz Španije, jedan iz... Ne. Nisam kompetentan da pričam o reprezentaciji i o tom fudbalu. Ali što se tiče klubskog fudbala i toga, jer ja u tom celom, ali kažem, u svojoj karijeri, jedino mi nedostaje jedna utakmica, jedan minut za reprezentaciju. Nisam uspeo da se izborim u karijeri, zato i nije mi sad nešto žao. Ali onako kad pričamo, bilo bi lepo da imam, bilo bi lepo, tako je, da ja sad sve imam onako zaokruženo kao igrač i reprezentaciju. Nema veze, ali što se tiče klubskog fudbala, što se tiče derbija, tu već ne mogu baš mnogi da mi stanu na crtu, ipak sam ja dao sam 2-3 gola u derbiju, što u kupu, što u prvenstvu, a sad koji mi je najdraži? Pa ne mogu da vam kažem, zato što stoti derbi je derbi koji se ne igra svaki dan. Derbi se igrao pred 90.000 ljudi i mi smo već u ponedeljak svi razmišljali, mislim da je bila subota, ko će da igra, ako Tombe se to znalo već otprilike utorak, sreda, da li ću igrati, neću igrati, može svašta da se desi, ali je stoti derbi koji se pamti u ono što kaže, ceo život će se spominjati. Prvi, stoti, hiljadi i tako dalje. Meni je bilo najbitnije da taj stoti derbi odigram, da ga Partizan ne izgubi. Bio je Đurđevdan, koja je inače moja slava. Jednostavno, sve se pogodilo da mi pobedimo i još igra na Marakani, da onako bude Partizanovo zadovoljstvo maksimalno. I tako i krenulo. Ja mogu da kažem sigurno da smo mi u tom derbiju bili mnogo bolji od Crvene zvezde, da smo poveli 1-0, da Mali Bjeković promaši tada za 2-0 jedan zicer s 5 metara i to bi bio kraj. I onda se dešava nešto što se dešava u samoj igri, gde Ćurčić traži zamenu, ne može više, do tada igra fenomenalno, nisu mogli da nađu rešenje za njega igrači Zvezde. Tumba izvodi njega, uvodi Trenevskog, Ljupko Petrović to sve vidi, Mitka baca na levu stranu, Mitko dva puta pravi višak, jednom penal, jednom gol i mi onako u nekom čudu izgubimo utakmicu, gde smo bili mnogo bolji. Ali dobro, šta da radimo? Međutim, 101. derbi, sad bi mnogi rekli to mi je najdraži derbi, mi smo bili u inferiornom nekom položaju u odnosu na Zvezdu, gde je Zvezda napadala sa svih strana, ali 49. minut ja dajem go i gledam na semafor 49. minut i kažem ne možemo mi da izdržimo do kraja, nema šanse. Toliko su nas stiskali, da ja kao igrač dole na terenu ne verujem da možemo da izdržimo. Milojević. Međutim, kako minuti odlaze, jedna polu šansa, ono mi se dođu i mi pobedimo tu utakmicu gde smo bili slabiji od Crvene zvezde, ali i pobedimo. 101. derbi, meni naravno urezano sećanje rešio. Ne postoji bolje ništa u karijeri da vi igrate deteste Partizana, igrate derbi, igrate ga na Marakani i pobedite 0-1. Partizan tada 18 godina nije pobedio Zvezdu na Marakani. Znači, ne postoji sad ništa jače da vam neko kaže, ovo je bolje od toga. Ne, to je vrh svega. I ja sam bio onako jedan, tad sam imao 25 godina, momak koji je bio onako u zaletu, koji je već bio i video sam sebe kao nekog uspešnog fudbalera, jer sam sad ispunio sad san u Srbiji, nema dalje. Međutim, posle se desi kup koji je jedan dobra utakmica 3-3 gde sam ja dao go, pa i one TV Lige šampiona ako se gleda, pratili ste sigurno u Novom Sadu i tu sam dao golove Zvezdi, pa i u Prištini bila TV Lige šampiona i tu sam dao, znači imaju razloga zvezdaši da mi se sećaju. I te kako? Naravno, sećaće se i oni, ali naravno i mi poštujemo i Crvenu zvezdu i rezultate koji su, ali tešno za kraj mi si ostao dužan, šta misli, šta može da se desi u sredu, Partizan je domaćin, bit će 25.000 gledalaca, neće možda biti više, s obzirom zbog ove mera, zbog korone, šta očekuješ? Pa pokušao sam da te zbunim, da zaboraviš, ali ne daš se, vidi se da si iskusan novinar i to. Ja prvo ne volim da prognoziram, ali neću prognozirati, reći jednu istinu, da ja iskreno vam pričam ovako iz nekog iskustva i fudbalskog i sad trenerskog, same atmosfere oko utakmice, oko značaja utakmice, ne očekujem neki lep fudbal. Ne očekujem neki fudbal
ne očekujem čak ni da može da dođe do nekih drastičnih greške, jer mislim da tu niko neće preuzeti inicijativu. Pogotovo ne Partizan, jer Partizan spašava sezonu sa tim. A to već nije finalna utakmica, pa vi ako pobijete svoju utakmicu, ima još jedna, znači treba i tu jedno pobediti. Pogotovo ako znate da vas čeka Čukarički ili Vojvodina. Sava ima dobru ekipu. Ja Savu vrlo dobro poznajem i kao dete i sad kao čoveka i trenera. I, on je ambiciozan momak, ali derbi vuče jednu drugu energiju. Ne smete vi da krenete baš onako kako bi hteli da idete, jer je veliki ulog. S druge strane, Zvezda nema baš tako veliki ulog, jer je već obezbedila titulu, ali neće ni oni baš da rizikuju da krenu, pa derbi se nikome ne gubi. Niko ne voli da izgubi derbi, nikome nije derbi ne... Tako da očekujem jednu onako utegnutu utakmicu s jedne i sa druge strane, sa mnogo, mislim i da će sudija tu onako da secka dosta, neće pustiti neku igru, jer je mnogo bitno i da sudije kakav će biti derbi. Mislim da će sudija tu da sa faulovima da krati tu energiju igrača i ja očekujem penale. Onako iskreno kažem, očekujem penale i u tim penalima da Partizan pobedi. Eto, vidjet ćemo da li će to tako da bude u četvrtak o 19 časova kada ova naša bude priča bila na televiziji. Kada budu gledalci rekli, vidi, Tešović je bio vidovit pa je to tako rekao, možemo da se složimo i Srete Nikolić i ja i Cole, ovde naš snimatelj koji je bio u košarci, jedan vrsni as, naš snimatelj je Bratislav Cocić, ali malo se razumeju u fudbalu i pretpostavljam da tako može da bude, uz napomenu da Tešo, mi ti želimo sretan odlazak u Saudijsku Arabiju, ali da kada si pomenuo sa te derbije, ja bi samo za kraj Sretene, ako mi dozvoliš, i Teša, na 99. derbiju koji je završen na stadionu Partizana 2-2, gde je Zvezda vodila 2-0 onim strašnim golom Krupnikovića, Panduroviću, Makazice. Ja sam bio iza gola na južnoj tribini, imao sam zadatak da intervjušem Savu Miloševića i nekoga, i tad se desi situacija iz onoga tunela, tad su izlazili iz tunela, da je neko povukao na vrata i da je Sava, kad je potrčao kulturno, sportski, ljudski, da da izjavu, razbio glavu. I to ostaje u sećanju da je sudio Zoran Petrović, 99. i derbi, očekivali su svi da će on stoti da sudi i da je posle Niša Saveljić i Čakar iz penala izjednačili 2-2. Bila spektakularna utakmica, eto, pamtimo i po tome. I naravno Srete Nikolić, koji će verovatno pratiti to sve što se dešava u sredu. Evo tebe kao čoveka koji navijaš za Partizan, da pitam otprilike da li možda deliš mišljenje Tešovića ili možda misliš da će neka greška ili neki pojedinac da iskoči u sredu uveče i da razgali ljubimac. Na ovim utakmicama se postaje ljubimac navijača i postaje se junak. Veliki ulog. Teša je pomenuo Savu Miloševića, on je čovek koji ide ofanzivno, koji će sigurno da odredi takvu taktiku da dobije, jer Partizan treba da osvoji kup da bi spasio sezonu i mislim da će Partizan da pobedi. Ono što je meni bitno, ja ću pokušati da organizujem veterane Partizana i Zvezde posle utakmice da dođemo na ručak, pa ko pobedi ja ću da častim. Normalno očekujem da će Partizan da dobije. Čekamo da se otvore granica sa Crnom Gorom i da onda put Igala, Herceg, Novog Tivta krenemo zajedno. Pa sigurno da će biti u narednom periodu će doći do otvaranja granica na ovaj ili onaj način. Kad se steknu uslovi, mi smo na liniji sa gospodinom Lučićem. Imamo i tu još neke stvari koje završavamo oko fudbala, ali nadam se da tamo avgust, septembar mesec. No, voleo bi da to bude u jeku sezone, da bi bilo što više ljudi na utakmici. Pa. A tešit ćemo da pošaljemo izveštaj kako je bilo. Tako. Nego šta? On je bio u ekipi zajedno sa Nađom i ovim ostalima. Neka nas pozove da ga posetimo u gore. Poštovani gledalci, veoma mi je drago što evo dolaze sportski prijatelji ovde. Moramo da završimo ovaj razgovor. Ja Tešoviću se zahvaljujem na odvojenom vremenu i naravno Tešo, želim ti kao velikom prijatelju naše televizije i mom lično da napraviš odlične rezultate sa Milojevićem, ne sumnjam u tome, a Sretenu Nikoliću da nastavi tamo gde smo krenuli od Banja Luke i više od 10.000 gledalaca, Babušnice, Valjeva, pravit ćemo mi spektakle zajedno i ja vam se zahvaljujem na ovome i prijemu i dočeku i na ovom razgovoru. Hvala vam još jednom. Hvala.